Vest o preminulom Janješovom bratu potresla je čitavu javnost, a Markov izlazak iz rijalitija ne prestaje da se komentariše, kako u Beloj kući, tako i van nje. Učesnici elite dobili su naređenje da spakuju stvari Marka Janjuševića Janjoša, koji je sinoć napustio imanje nakon saznanja da je njegov brat Mihajlo Janjušević preminuo. Takmičarima razlog nije saopšten, pa zbog toga danas strepe i nagađaju šta mu se desilo. Prvo se na društvenoj mreži Instagram pojavio snimak razgovora Lepog Miće i Marka Đedovića, koji misle da je Janjoš u bolnici i koji su mu spakovali stvari. I Janjušove partnerka Aneli Ahmić nagađa šta je sa njim. Ona strepi da se napolju nešto dogodilo. 100% se nešto napolju desilo, nismo mu džabe spakovane stvari. Đakovi, nešto se desilo, znam da se on neće vratiti, šta treba da čitam ovde pitanja, da mi srce stane ovde, govorila je očajna Aneli.